Gradonačelnik Moskve saopštio važne vesti o mobilizaciji u Rusiji. Gradonačelnik Moskve rekao je da će se danas zatvoriti kancelarije za mobilizaciju u Moskvi, prenose svi mediji. Time će biti završena mobilizacija u glavnom gradu Rusije. Podsjetimo, ruski predsjednik Vladimir Putin rekao je u petak da će delimična mobilizacija u zemlji biti završena za dve nedelje, prenosi TASS. On je također rekao da nema planova za dodatnu vojnu mobilizaciju u Rusiji. Ovaj posao se već završava. Sada je 222.000 ljudi od 300.000 mobilisano u formacijske trupe. Mislim da će sve mobilizacione aktivnosti biti završene za oko dve nedelje, rekao je šef države. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.